ti si neko ko sve ovo vreme, ali tako? Jede dobro jutro margarin, da. Da, ne samo što jedeš dobro jutro margarin, prizni počeo si tek od novembra, šalim se. Nego ti zabavljaš ljude u cijeloj ovoj situaciji, nekoj mračnoj, tužnoj, da su ljudi letargični, da ne kažemo blago i depresivni. Ti si taj koji si negde zadužen da im popravljaš raspoloženje. Da li si, pre svega mi reci, pre nego pređemo na dobro jutro, da li ti nekad si osjetio da ti je težak zadatak, posebno u ovim mesecima svim prethodnim? Nisam osjetio da je težak zadatak, jer to činimo već koliko godina unazad. Mislim da je ljudima preko potrebna neka šačica dobrog raspoloženja, pogotovo u ovim nekim sivim i tužnim vremenima. Ok, osvrnemo se mi svi na COVID i tako dalje, ali moraš ljudima dati nešto, tu dozu smeha, jutarnju dozu smeha, da bi im dan bio bar koliko toliko, tako je, lepši. I mislim da onako ljudi to poprilično osete. I rekao bih da, evo, Radio Sandus je i dalje najslušaniji radio u gradu i možemo i time i dalje da se pohvalimo. I nije mi teško, zaista mi nije teško. Evo, rekla si samo u najavi, novo jutro s dobro jutro ili ti dobro jutro s novo jutro. Može, dobre igre reči, dobre igre reči, da. Nekako evocirali smo uspomene na to neko detinjstvo i to neko bezbrižno odrastanje kada smo svi doručkovali taj dobro jutro margarin i tako dalje, spremali se za školu. Kako tebi izgleda ceo ovaj period, je li tako, imamo koronu, međutim vi sportisti morate da trenirate redovno, idete i na takmičenja. Kako vaš život izgleda sada, vas sportista? Pa, kako da kažem, normalno, kao i pre, samo što u školu idem svaki drugi dan, ali ne smetam. A treninzi za to koliko su česti? Svaki dan sam nedelje. A, znači to se ne propušta, da? Da. Ti si dugo godina, ali tako, već 7 godina u plivanju. Imaš onako dosta veći medalje iza sebe. A što je vas ispunjavalo u svom tom radu? Ispunjavalo društvo. Da li to što pomažete društvu? Ja pomažem društvo, volim da radim. Je vas to održalo tako i vitalno danas? Jeste, ja sam uvijek tako. Kad sam, eto ti, radila sam u Beku 36 godina, evo, zna cijela firma, zna cijel Zrenjan, zna svi koji god radi. Vi ste zdravi u potpunosti? Nisam, Boga, da ti kažem. Ja sam bolestna sam od kičme. Koliko i da li uopšte sada može Crveni krst da sprovodi akciju u cijeloj ovoj situaciji sa koronavirusom? Svakako da su naše aktivnosti trenutno ograničene. Mi se trudimo da sve aktivnosti i koje sprovodimo u striktno poštovanje svih preventivnih mera radi sprečavanja širenja zaraze od virusa COVID-19. Svi naši volonteri trudimo se da na terenu budu edukovani i pripremljeni. Naravno, sada su naše aktivnosti usmerene prvenstveno na dobrovoljno davalaštvo krvi, na humanitarnu pomoć, delovanje u nesrećama.